Ukoliko biste radili u kompanijama kao što su Straight Nova, Alumil, Gorenje ili Froneri, pravo mesto za vas je regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi. 17 kompanija ponudit će nezaposlenim licima posao na sajmu zapošljavanju u organizaciji Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, koji se organizuje u okviru pomenutog sajma privrede. Tokom dva sajamska dana održat će se 7 prezentacija u oblasti poljoprivrede, IT tehnologija, dualnog obrazovanja, turizma, bezbednosti i zdravlja na radu i novim zakonima. Kompletan izlagački prostor je besplatan za naše učesnike i već smo se potrudili da ga u potpunosti popunimo i da što više privrednika prosto angažujemo na tom našem prostoru koji je obezbeđen i da na takav način njima stvorimo tu poslovnu klimu gde oni mogu da obave te svoje poslovne razgovore i urade ono što im je najvažnije, a to je da svoje poslovanje unaprede. Posetiocima će biti predstavljeno preko 150 izlagača, dok će poslovni ljudi i preduzetnici razmeniti ideje i unaprediti saradnju. Cilj organizovanja sajma jeste pokretanje, intenziviranje saradnje između privrednika, potpisivanje naravno novih ugovora, proširivanje poslovnog asortimana i poslovnih vidika kompanije. Podsjetimo, pomenuti sajam s razlogom se održava u ovom delu Srema s obzirom da je opština Stara Pazova poznata po privatnom preduzetništvu, pa tako ima preko 1000 privatnih preduzeća i više od 3000 preduzetničkih radnji. Imaćemo jako bogat program i puno učesnika za sve građane, interesantan što za decu koje interesuje obrazovanje, privrednike, imat ćemo razne goste iz ministarstva koji će predavanja i upoznati i privrednike sa novim zakonima, novim pravilima. Svečano otvaranje sajma je u četvrtak 27. septembra u 11 časova, a tokom dva dana biće otvoren za sve posetioce od 10 do 19 časova.